sada tu pravim razliku kad su otišli u Vršac, pa Luka sada u Ameriku. Ovaj je bio mlađi i Luka je otišao isto posle osnovne škole u Vršac, ali nekako za Luku mi je bilo drugačije, jer je Danilo već bio u Vršcu. Za Luku otac ga je odveo i kaže da mu je jako bilo teško kada se usvrnuo u kolima i ostavio ga u apartmanima gde su živeli i rekao je, duša me zabolila, hteo sam da se vratim po njega. Međutim, nismo posustali jer posle već nekoliko dana kada su se sva deca okupila, to je već bila druga priča, a kada krenu utakmice, treninzi, onda je to sve drugačije. I jednostavno meni kao majci bilo je teško, isto kao i kada je Luka išao za Ameriku. Međutim, moj stav je bio nekako, ja sam vaspitana u tom duhu da ih ne ispraćam sa suzama. Ja to odbolujem na svoj način, možda drugi dan, ali prosto smatrala sam da treba da im budemo podrška, da ako su oni srećni, ako rade ono što vole i ako žele to, treba im samo podrška i ništa više. To je bio najlepši period zapravo kad su bili u Hemoformu, pa posle Danilo prešao, već ono kad je prešao u Partizan i to, ali smo se trudili da ispratimo sve utakmice. Ono bio je utorak, četvrtak, petak, subota. Mi smo svuda gde su igrali, gde god je bilo bliže, putovali i pratili, tako da nam je to bio jedan baš lep period života. Partizanja, mislim da je njegova ljubav, navijači, i on i dan danas ima kontakt sa navijačima. I mislim da je to se ljudima svidelo pored igre, jer stvarno on se dao sve od sebe i to je za njega bilo bila jedna velika stvar, prelazak sam u Partizan. Deda je bio partizanovac, a inače svi drugi su zvezdaši, a Luka je zvezdaš. A mada je on svoju karijeru počeo u Partizanu.